imaš decu, ja imam bebu. Troje deca su bili na plaži, napravili su paškani dvorac. Onda su se sunčali, čali najstarije dete, imalo ključ i otišli s kući. Či posle lata naišla je zima i onda su se lepo sankali. Baš dobra priča. Baš dobra priča. Pa baš dobra priča, stvarno. Ja nisam videla ništa ovako slatko i lepo što decu poziva na igru, što je tako zanimljivo, interaktivno, originalno i pre svega edukativno. Dakle, ono što ćete danas videti u našoj emisiji i što ćete čuti, bit će časna reč, baš dobra priča. Predstavljamo interaktivnu igru ovakvog naziva koji je osmislio tim prosvetnih radnika. U pitanju je porodica prosvetnih radnika gde su svi posvećeni deci, čitav svoj radni vek i upravo istražujući šta je to što njih odvlači od mobilnih telefona, laptopova, što ih odvlači od tableta, došli su do ovakve jedne kreativne i originalne igre iz te porodice. Mlađi predstavnik sa mnom je danas tu, Dragana, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošla ti kod nas. Stvarno dobra priča, baš dobra priča, da budem preciznija. To je naziv ove interaktivne igre, originalne, kreativne, namenjene deci od 3 do 9 godina. Hvala vam, tako je, Sanja. Ja sam prosto neko vreme tragala za edukativnom, zabavnom igrom koju bi ponela na dečiji rođendan. Prosto nisam mogla da pronađem ništa dovoljno interesantno. I eto, sinula mi je ideja da bismo mogli da napravimo nešto tako interesantno, jednostavno, edukativno, opet zabavno. Sam proces kreiranja nove igre je trajao dugo i bio je to dug proces, uključivao je mnogo ljudi. Baš dobra priča je prošla kroz ruke brojnih vaspitača, učitelja, pedagoga koji su radili... Dragana, izvinite što spreke, da ja rekao da je to porodica prosvetnih radnika. Vaša mama je prosvetni radnik, tetka je prosvetni radnik. To već dovoljno garantuje da su to osobe koje su dugi niz godina, da ne kažem decenija, u kontaktu sa najmlađima i tačno znaju šta toj deci budi pažnju, na koji način oni reaguju i šta je nešto što smo mi pomalo zaboravili. A to je gradnja neke dobre priče, komunikacije, jer na njoj se kasnije u životu sve bazira. Od toga negde zavisi kasnije i bogatstvo njihovog unutrašnjeg sveta, koliko će razvijeti svoju maštu i kreativnost. Upravo tako, a mi smo želeli još na terenu sa decom da prosto testiramo priču pre nego što je izbacimo, da bismo bili sasvim sigurni da će sve biti zaista kako treba i da će se deci dopadati, jer je i to bilo jako bitno. I evo je danas i tu pred nama baš dobra priča onakom kakvom je vidite. U pitanju je prva edicija putovanja. Dakle, čini je drvena kutija. Jako smo vodili računa da budu prirodni materijali. U baš dobroj kutiji nalazi se baš dobra vrećica da biste svuda lako svoju baš dobru priču mogli da ponesete sa sobom. Dakle, ne moramo kada putujemo da nosimo drvenu kutiju, nego samo baš dobro vrećicu. Tako je. U njoj se nalaze 42 drvena žetona koja su oslikana. Svi pojmovi se tiču putovanja, tako je, pošto je edicija putovanja. Pravila igre su takva... Kružom su oblika, ne mogu deca nešto da se nekotice povrede. Jeste, sasvim su bezbedna, boje su trajne i potpuno bezbedne. I prirodne. Jeste, za zdravlje dece. Pravila igre su takva da nasumično izvučete 6 žetona. Dakle, 42 žetona je u pakovanju, 7 igrača. Maksimalan broj igrača je 7. Dobro, i svako po 6 žetona. Tako je, svako izvuče po 6 žetona i ima minut da smisli svoju priču na osnovu tih 6 sličica. Da bi priča bila baš dobra, svih 6 pojmova moraju biti deo te priče. Jednog dana, tačno u 4 popodne, pogledala sam kroz prozor i vidjela sam mnogo malih kamenčića. Mama mi je rekla da idemo na pecanje. Na putu do reke mama mi je kupila sladoled. Kad smo se vratili kući, pojeli smo lubenicu. Svaki čast, bravo. Baš dobra priča. Tema prve baš dobre priče su putovanje. Ja moram nešto da kažem već godinama. Moje deca su velika, ali od pre, recimo, od pre 10 godina, mi kada se vozimo negde, da bismo skratili to putovanje, pričamo priče tako što se igramo asocijacije. I onda jedno od nas zamisli, a mi pogađamo i to tako ide u krug. I zaista mislim da je ova igrica vaša baš dobra priča, ova društvena igra ili porodična igra, namenjena upravo takvim trenucima. Kada putujemo ili kada se uveče u neki smiri dana
želimo da okupimo, hajde malo da provežbamo neke vijuge i da možda sa nekom baš onom najmanjom decom koje tek razvijaju svoj vokabular ovo odigramo. Zato je ova priča i dobra. Dobra je i za nastavnike, i za pedagoge, i za vaspitače u vrtićima. Kakva su vaše iskustva? Šta kažu, da kažem, kolege vaših mame i tetke, oni koji jesu tvorci ove igre, a čiji ste vi predstavnici? Upravo tako. Oni su oduševljeni igrom iz razloga što sve deca danas kasnije progovaraju, teže progovaraju, imaju siromašan vokabular i ovo se ispostavilo kao sjajan način da ih podstaknu da što više pričaju. Takođe, logopedi je izuzetno vole jer im se pokazalo kao sjajno sredstvo za rad, a deca ga vole, interesantno im je i prijemčivo. Takođe, učitelji često koriste za pisanje dečjih sastava jer deci nekada nije... Znači, učitelji izvuku praktično žetone i kao izvolite ovo sve elemente za vaš sastav, za vašu priču. I samim tim njima čas postane mnogo interesantniji. U vrtićima, naravno, deca su mala. Često se igraju asocijacije sa žetonima baš dobre priče, tako što izvuku jedan žeton, onda starije deca objašnjavaju mlađom ili pantomimom ili opisno šta je na žetonu, pa mlađe deca treba da pogode. Tako da zaista su brojne mogućnosti primene i ono što je najvažnije jeste da je deca zaista vole. Hoćemo mi sada da pokažemo kako može da se igra, kako se igraju sve generacije. Dakle, rekli smo, mala, velika deca praktično primarno jeste baš dobra priča, igra namenjena deci od 3 do 9 godine kada se najviše razvija rečnik, kada treba da se oslobode deca, pa negde možda i da steknu slobodu u govorenju pred grupom. Dakle, javni nastup je važan moment. A mi bismo mogli sad da izaberemo ovako nasumično i da pokažemo kako se igra. Evo ovde je dakle 42 žetona. Hajde da mi izvučemo i smislimo neku priču, ajde, Dragana. Hoću ja. Ti ja. Može. Ili izvučimo na izmenično? Ajmo na izmenično. I da kažemo da svako od nas i deca, odrasli, imamo po minut da smislimo. Da razmislimo. Jest. Dobro. Evo ja izvučim na izmenično. Dobro. To znači da izvučimo još po dva. Imam četiri. Dobro. Evo ga. Interesantan spoj. Da, da, da. Imamo i leto i zimu. I leto i zimu. Pa ajmo. Evo ovako. Bili smo na letovanju i činilo se da će to biti još jedan dosadan dan sa uobičajenim ritmom, plaža, sunčanje, pričanje nekih starih priča, roditeljskih uspomena, sve što smo već čuli. Međutim, tog dana roditelji su rekli, danas idemo u akvapark. U akvaparku se tog dana očekivao defile delfina. Na putu do tamo smo primetili da smo i gladni. Morali smo prethodno da kupimo karte, a onda smo molili mamu i tatu da nas vode na hot dog. Dogovorili smo se da na hot dog idemo posle defileja delfina i da ćemo nakon svega toga biti dovoljno mirni i pustiti njih da pod suncobranom, da se malo sunčaju, čitaju knjige. A pošto smo napravili takav jedan dogovor, oni su rekli da ćemo pored defileja delfina proći pored velikog akvarijuma. U velikom akvarijumu zaista je bilo divno i neopisivo. Pošto se dan bližio kraju, mi smo odlučili da ispunimo želju roditeljima, odemo na plažu, a onda smo već počeli da maštamo o sledećem odmoru i o skijanju. Bravo, pa to je zaista baš dobra priča. Evo dokaza kako sve generacije mogu... I kada pokušam da budem dete kod koga vode u akvapark, ali moram da priznam da je super simpatično. I ispričati sjajnu priču. Evo ovako, ajde ja ću da se... Ali mnogo slađe to kako radi Teodora, Stefa, Lazar, Jefinija. Da, jeste, slažem se. Evo, probaću ja, evo šta sam ja izmaštala od ovih mojih izvučenih žetona. Bio je kišni dan, ali ja sam jako maštala o nekom putovanju. Bilo autom, pa da odemo na neku reku ili jezero gde bismo posmatrali pecaroš ili možda i mi probali da uhvatimo neku ribu ili samo o sunčanom toplom danu gde bismo jeli sladoled ili lubenicu ili možda o čak nekom putovanju avionom, možda na more, koje nam toliko nedostaje ove godine. Ja sam maštala samo s tim svojim putovanjima. Kad sam pogledala kroz prozor, kiša je prestala da pada i pomaljalo se sunce iz oblaka. Eto. Baš dobra priča, Dragana, zaista divno. Mislim da vi možete da budete ovako inspirisani žetonima u baš dobroj priči kojih je 42 i svaka kombinacija žetona stvara još bolju i bolju priču. A edukativnu igračku Baš dobra priča možete naručiti po ceni 2990 dinara ako posetite naš sajt shopster.com ili ukucate naziv proizvoda ili jednostavno uslikate QR kod koji se sada nalazi dok Dragana i ja pričamo na dnu vaših ekrana, to vas
direktno vodi preko mobilnog telefona na stranicu proizvoda. A ako imate neka dodatna pitanja, želite da nešto kažete, da pričate, da s druge strane imate sagovornika, onda pozovite naš call centar. Broj telefona je 011-454-5400 i poručite baš dobru priču. Očekivano vreme isporuke je 3 do 5 radnih dana. Ja sam imala mlađu sestru, tek se rodila, bila je beba. Bilo je jedno klince. Pala je na travu i udarila se u jedan znak. Na putu do zamka bio je jedan most. Kad smo došli kući, dočekala nas je zima. Skijali smo i bili smo svi srećni. Baš dobra priča. Baš dobra priča. Ono što je jako zanimljivo, rekli smo da se igraju sve generacije, da se na taj način obogaćuje rečnik najmlađih. Međutim, i kod učenja stranih jezika baš dobra priča može da bude baš dobra. Je li tako? Tako je. Kod nekih naprednih nivoa, deca mogu sklapati čitave rečenice na stranom jeziku uz pomoć žetona. Prosto i časovi engleskog jezika ili bilo kog stranog jezika mogu biti mnogo interesantni. A kod mlađe deca prosto mogu učiti pojmove uz pomoć ovih žetona. A starija deca sklapati rečenice i sklapati čitavu priču na stranom jeziku. Da, zaista, zaista zanimljivo. Ono što još vredi pomenuti jeste da nastavnici svakoga dana pokazuju interesovanje za vašu dobru priču, da sarađujete sa vrtićima, sa školama, sa defektolozima, to smo sve pomenuli, i da priča može u odnosu na uzrast i da se malo zakomplikuje. Dakle, mi smo sada se stavili u poziciju nekoga ko voli, ne znam, sladoled, lubenicu, ide u akvapark i tako dalje, u poziciju dece, ali je uvek zanimljivo da vidimo kako porodice menja ugao. Ono što sam pričala da smo mi igrali asocijaciju kolima, igramo ih dan danas. Pre 10 godina su priče bile i drugačije, sada su već složenije, ima drugačijih opaski i to je negde normalno. To očekujemo i kroz baš dobru priču. Možemo da spojimo i dva kompleta i da igramo asocijacije. Da igramo igre parova, igre memorije. Kako se igraju igre memorije? Ako spojimo dve baš dobre priče. Tražimo dva ista, igre memorije. Ili prosto možete zakomplikovati priču. Naprimjer, ako je starije, evo, izvučemo 12 žetona pa pričamo priču. Priča će biti daleko duža, daleko komplikovanije, daleko interesantnije i dete će daleko više pričati. Ili možemo... Asocijacije, na primjer, ja uzmem sada ovaj jedan, ovde su skije. Jeste. I kažem... I vi pogađate. I onda ti pogađaš ili kogod je sa nama, pogađa i šta se krije na ovom žetonu i na taj način se igra jedna potpuno druga igra. Znači, igra memorije, asocijacije i baš dobra priča. To je posebno interesantno kada imate jedno starije i jedno mlađe dete, pa mlađe dete neprestano želi da se uključi u priču, ali nije još uvek dovoljno veliko da može samo da priča priča. I onda je to njima jako interesantno. Šta se dešava sa decom u kolektivu? Kada krenu u vrtić ili kada krenu u prvi razred, nisu sva deca ista. Naravno, imamo onu decu koja će da priđu, kao što je naša Jefimija, pogledaju oči i kažu, zdravo, ja sam Jefimija, da li hoćeš da se igramo, koliko imaš godina i tako dalje, koja je tvoja vaspitačica, a imamo i decu koja će biti stidljiva i kojima će za to opuštanje trebati nekoliko dana. Baš dobra priča je odličan, to je super način da se sva ta deca i koje su malo povučene uključe i da nakon ovakvog igranja sa vršnjacima i takve interakcije razbiju sve strahove. Dakle, pomoći ćemo da se ne plaše da nastupaju pred grupom, oslobodit će se straha od javnog nastupa i njihovo samopouzdanje će biti bolje, rašće. Dragana, ja mislim da je ovo zaista odlična prilika za sve one koji rade sa decom, za sve one koji su u porodicama, da se sada okrenu i da igraju društvene igre. Tako je, baš dobra priča i nastala sa idejom da kao porodica provodimo što više kvalitetnog vremena zajedno, jer ga je sve manje vremena i možda ga mi malo nekvalitetnije provodimo. Pa evo, sjajnog načina da to ispravimo. U vremenu koje je još uvek aktuelno, u vreme pandemije, počelo je mnogo roditelja da radi od kuće. Odjednom su bili više sa svojom decom i trebalo ispuniti to vreme. U jednom prethodnom prolećnom periodu nismo ni izlazili napolje, pa su se pokrenula igranja, domina, ne ljuti se čoveč i tako dalje. Ali baš dobra priča je nešto što razvija vašu maštu, maštu vaše dece i u čemu ćete vi prepoznati šta je to što se kod njih možda od interesovanja krije, je li tako? Jeste, apsolutno. To roditelji mogu da apsolutno drugačije sagledaju svoje dete. Tako je, tako je. Vratila bih se samo na tremu i moram da vam ispričam jednu anegdotu. Sa jednog od prvih testiranja ovaj baš dobre priče je jedan dečak je onako stajao u kraju, druga deca su pričala svoje priče, on je došao na red i sad ipak se okuražio da ispriča svoju priču, ali kad je završio priču rekao je samo, jao,
kao da se tresla čitava planeta. On je Dušica imao tremu. Ali htio da opiše njegovu tremu. Jeste, ali on nije znao da objasni da je to trema. Ali eto, on je uspeo i prevazišao je uz pomoć Baš dobre priče. Dakle, još jednom da vas pozovemo i da kažemo da Baš dobra priča može da se nabavi preko našeg sajta shopstar.com po ceni od 2990 dinara. Dovoljno da posetite sajt ili ovaj QR kod koji se nalazi na dnu vašeg ekrana preko mobilnog telefona. Uslikate i on vas vodi direktno na stranicu na kojoj se nalazi ovaj tako sladak i zanimljiv edukativan proizvod kao što igra Baš dobra priča. Ako imate neka dodatna pitanja ili želite neko pojašnjenje, možete pozvati naš call center na broj 011 454 5400 i tako poručiti očekivano vreme da Baš dobra priča dođe do vas je 3 do 5 radnih dana. A vaše dobre priče tek čekaju da se ispričaju, da ih ispričate vi onima koje najviše volite ili još lepše da slušate kako je divno kada oni smišljaju svoju priču. Dakle, Baš dobru priču možete naći na Shopsteru, a onda uživati uz vašu decu, uz one koje najviše volite i igrati se zajedno.